poi com'è la risposta reclame, idiamo le reclame, vraticiamo se veri. Vamo sa parlo cigaretto Maria da Vannesco. E slušati kaže. Znači sa mnom te klošarske fore kao što radiš. Ne, samo ovako, mogu se, ne, samo sad što. Ja mogu ja? Ajde. Pa izađemo napred. Me nervira zato što sam vidjela pa još pet ljudi umješali u temu koja ih ne zanima u životu. Dobro. To me jako, ja ne volim kad se neko miješa tamo gdje mu nije mjesto. Marko! Eto, samo to. Dobro, mogu samo te ja nešto objasniti. Vidim. Kad pričaš sa mnom, moraš samo da shvatiš da, kako se zove, ne možeš da pričaš kao sa ne znam kim. Da tvojim nekim ne znam kakvim drugovima ili bivšim drugovima ili sadašnjim ili kako god. Kad mi kažeš, kad tako odeš ono kao odrično, ne mogu ovdje. Ajde. E, stvari, stavio sam na tvoje stvari, jer nemam gdje da stavim. U ono gdje ti je najmanje, pa ćemo da podelimo onu jednu. Pokazat ću ti, poti se, budio sam te, nego nisi čuo. Dogovorit ćemo, samo da, jel stvarno nema mjesta. Ovo je sad klip najgledaniji. Znaš šta je poenta, nema mjesta, vidi. Šta je meni cela poenta priča? Ako... nevezano za sve, kako se zove, da se družimo dalje ili ne. Kad pričaš sa mnom, ne treba da pričaš kao nekim klincem i da sam ja neki, ono, polu ne znam kakav. Jer prva stvar, ja s tobom pričam apsolutno kako treba, poštujem to sve tvoje i poštujem to tvoje koje možda i meni ne možda se ne sviđa kod tebe, a opet poštujem to si ti. Ne možeš da mi na pola, kako se zove, kažeš na pola, kako se zove, razgovora kao fuzonuma važi. I da me nešto zaustaviš ili kao otkud ti tamo ideš. Ja sam takav kakav jesam. Ja ću da odem tamo, ja ću da kažem njima ono što mislim. Oni će svoje da se izjasne. Ja sada njima kažem, ha, lažovi, ja to ne radim. A juče sam s tobom o tome pričao, gdje si ti shvatila i rekla si, kako se zove, ja te sad razumem, zašto se tako ponašaš? I onda mi sad danas to tako prebaciš. Ja stvarno ne želim, ako mogu da s tobom, da se družim, stvarno ne treba rasprave i ovo ko da stvarno ide izgleda da ne znam kako. Da. To mi tek. Naravno. Samo je point u tome što već sam danas smatrala, ali nisam htjela da ti kažem, da je šala malo prešla u... Nije trebalo toliko da se šališ. Eto, danas? Ja to... Da. Ali nisam htjela da ti kažem, rekao je nema potrebe. Dobro. Zato što čim se tu umješa 5-6 ljudi, ne. To više nije šala. Možemo se našli s jednom dvoje ljudi, a sad 5-6... Ja nisam ošte ljudi, ja sam... To ti ja je već 20 ne, ja sam na glas... Ja sam to na glas rekao, to svakako... Ma naravno, nije sporno. Na glas rekao, namjerno neka čuju. Pošto je meni, ono, razumeš, meni je najlakše sad, meni je najlakše da ustajem da stoka, ali to ništa neće promeniti tok stvari i oni. To oni će uraditi oni kad to misle da treba da se kaže ili kad to bude. Ali, pošto je on to čuo, ja mu nisam rekao, ja sam mu stvarno rekao, nisam rekao, on je samo otišao. Znam, samo mislim da, okej, ja sam se prva šalila, ne ti. Ali kad šala preraste u malo veću šalu, onda više postane naporna, nije više šala. Naravno, ali mi smo se našalili gdje je već bila, čulo par ljudi, jeste bila poenta da čuju, nije mi bila poenta da ne čuju. Ali to sad što je Miljan sam sebi dozvolio, otišao je, rekao, ja neću se ništa ljutim, to ona je odgovorila. Krenula je da priča sa mnom da ja ne umem tako ko ti... Ne, ja ne bih, ali nisi ti me ne razumio. Ne radi se o tome. Samo ja nikada ne bih... Kad tebi to Zorica rekao kad te pozvala, šta si ti njoj rekao na to? Okej. Na mene je Zorica, kako se zove, pozvala da mi kaže
jesi normalan, zato što je ona već, Ana je došla njoj, požalila se. Ja ne volim problem što ja ne volim da me neko gleda u oči da me laže. Ja ne bih mogla da reagujem kao ti, ne bih rekla lažeš, ali skupila bih zajedno i očitala bih govor. Ja ne mogu da podnesem da me neko gleda u oči da me laže. Da, ti, ne mogu, ja nisam ja takav. Ja razumijem da ti nisi takav. Ja nisam takav. Ja kad meni neko dvoje kaže i kad mi ona gleda i kaže da si normalan, nema veze, apsolutno s tobom, ima s Miljanom. A... I ja kažem... Sa Miljanom? Sa Miljanom ovom. Ne sa Miljanom, no, ženskom. Da. Jer ona je nešto... Ja, smiješno mi je. Ne. Ali sve je to bilo super, da ona meni dva ponedeljka već ne ponavlja isto. Da, ali ja onda kažem na to. Ima, kako da ne pomislim kad ima insinuacija na to meni, gospodine, njoj to kažeš, šta će reka? Ja ne mogu samo da se setim šta je odgovorila za to tvoje. Znaš šta ti je rekla? Nešto za devojku, nešto, nemam pojma nešto. Ne. Gospodine Slavniću, ti najbolje znaš koji ti je pravi put kojim trebaš da ideš. Ej! Pat! Koji put biraš kojim treba da ideš? Tako nešto, razumiješ? Jel kapiraš? Da, ali ne mogu se sjetiti da li samo nije rekla gospodine. Yes. Nije to rekla. Ne, da li je samo rekla gospodine? Gospodine Slavniću, no. Ti odlično, ti nemam šta kao da te savjetujem u tom fazonu, ti odlično znaš koji put biraš, kojim treba da ideš. Dobro. I onda posle toga meni ovo govori. Pa nije, daj. Da, ali... A na sve to su upletene Marine i Ana. Marina kao zaljubljena u ovo. Dobro, Ana zna mnoge tajne. Da, znaš šta je samo to poenta? Ana, ja ulazim tamo, Ana priča sa njom. Ana se žali da smo se ja i ti napali. Ja da, i ti je napali. Tako, da smo je napali. Nebitno, čekaj. Da smo ja i ti napali nju, sva ono, da je razlog to insinuacija, da je ona potvrdila to. Da je ona, sad kaže Zorice, reci i onda Zorica meni kaže, apsolutno nema veze sa tim, ona je oko, ne znam, Miljane, ne znam čega, ne, potvrdila. Zorica izbjegava razgovor sa tobom. Nebitno je, a ja kažem na to. A samo Zorice. Neće moći da izbjegne ni ona ni niko, to moraju da znaju. Ne, nije meni... To vidi, izokolo meni kod mene ne prolazi. Ali nema šta prolazi, ne prolazi, kako ti ne shvataš da ja sad pozovem ovde Zoricu. Da će isto da kaže. Znam da će isto pa da kaže. Pa onda šta, kapiraš? Znači, ja sam tebi objasnio to juče. Nema veze, ti ćeš mene peckati, ja ću te doći ispred tebe, pitaću te šta je, ti ćeš reći nije to tako i ja ću se povući. I to je to. Ti dalje nastavljaš da peckaš, ti dalje pokazuješ sebe. Ti ćeš onda nešto pecnuti do te mere gde će biti svesno, kao što je i ovaj radio, gde će biti svesno nešto gde ne može da izbjegne da je to tako. Da. I ja kažem Zorici, ti ako nešto trebaš da kažeš, ti kažeš. A rekao da je mene nešto interesuje, da meni interesuje, došao bi da te pitam. Da. Znači, svo vreme pričam normalno, znači trebaš da mi kažeš to. Naravno. Ona odlučuje da ne kaže. Ja sad da neko hvatam za da mi... Naravno, samo to. Ti kažem ali da ja ne mogu da shvatim. Ali taj deo me ne interesuje. Razumjela sam ja tebe sve sinoć, ali mene iznova iznervira svaki put. To je dobro. To što ja kažem, da neko te gleda u oči, da te laže. To su perfidne provokacije koje ja ne trebam da se uopšte upecam. Pa ne treba, evo ne treba. Ja se slažem da ne treba. Ja sad ne bi trebala da reagujem ovako jer nije meni niko ništa došao. Naravno. Ali ja sam takva, ja se iznerviram. To, ali moraš da naučiš samom da pričaš. Šta, molim ne mogu, te, jako dobro, glasno dobro, pričaš. Zato što čim mi krene... Okej, ja kapiram. Takav sam, ne mogu da... Upravu si. Ne, nema nisam ti ja ništa sad rekla, okej. Okay. Ali ne treba na taj način da pričam sa tobom. Kaži, Ana, kako se zna... Ja sam samo rekla, okej. Okay. Znaš rekla, Ana, kao poslije mi... Kao poslije si dobio, zabranio ti da pričaš. Kam, Ana? Šta? Pošto si ti rekla, poslije ćemo kao kasnije mi nešto, ne znam šta si rekla, Ani. Ja Ani rekla. Znaš kad si rekla, ma pusti to, mi ćemo večeras nešto, nemam pojme ni ja šta. Nešto si ti tako se i prokomentarisao. Rekla sam tebi. Da, da je ona sad kao rekla, ej, kao zabrani. Kao, Ana, nemoj pričaš tako i bre, da on mene da zabrani. Nema veze. Pa dobro, to je to priča, ja nemam šta više. Ja ne znam, evo, ja ću sad samo jednu stvar reći. Okej, ja ti si u pravu. Ja smatram da, drugačije treba da pričam sa tobom i apsolutno se slažem sa tobom, 100% si u pravu. Okej, izvini.
bez obzira što ti nisam nešto ružno rekla, rekla sam ti, ne znam šta sam ti rekla, stani, kasnije ćemo pričam, ok, ako si ti nasio na to, u tom fazonu sam ti rekla. Nema veze, nešto, da, kao da sam nešto... Da, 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 jer ne mogu da shvatim da ti i dalje nastavljaš razgovor sa ljudima koji... Koji razgovor nastavljaš? Nebitno. Evo nebitno skroz, sa tom istom Anom. Sa Anom je, Ana je sad ovo rekla, evo, na primjer, ja sad, Ana za mene ne postoji. Vidi, Ana, da, saslušaj me, Ana plače Polu i kaže, kunoca se su sestru, nikad ne bi ništa tebi to rekao, sad ovamo. Ja kažem sad, ok, ako sam ja pogrešio, ok, nemo se ljutiš, onda trebaš da mi kažeš ko drugu, kažeš mislim da grešeš, kad već tako pričaš. Pošto je spomenula da je tebi, ti si sad veruješ, tebi verujem, kako se zove, koji si tu 10 dana, a njoj ne verujem, ja kažem, a njoj ne verujem, tu sam 13 dana, ne, ja kažem, ja s tobom sad 10 dana za njih se šalim i družim, kao, tu što sam se družio. Kažem Ani, ako sam ti ja baš taj drug, kako ti kažeš, onda mi kažeš to lepo, a ne tu sad da mi ovdje šištiš. I onda je to rekla, ja krenu ne zanimam što šta pričaš. I to je to. Ja sad više nemam šta da pričam s njom. Mogu da pričam, naravno. Ali to nema... Ja ne znam kako ti uopšte možeš da pričaš s njom poslije ovoga. Da ti e, to je to. Pa što ne, ja, totalno drugačije funkcionišem. Ali ne razumeš da, kako se zove, ja ne pričam sad sa njom. Sad je ona, ona je to rekla i ispričala svoje i to je to. Naravno, ma da, ma vidi samo jednu stvar. Ja mislim da danas, okej, danas, okej, našali smo se, stvarno bilo smiješno. U nekom trenutku je šala, okej, jer šala malo prerasla, baš naporno mi je postalo i ja sam tad i rekla, odoh ja, znaš, ono, kao da operam ovo, ono, nije bilo ni bitno. Međutim, tad se pojavio i Miljan i naš, ono, počelo je, baš da mi smeta. Ja ne volim, okej, možemo se šalimo, ali naš, ono, kad, jel kapiraš što hoću ti kažem? Da, ali dok smo mi to pričali, on je tamo već gledao i čuo je šta je. A ja sam namjerno to i rekao bi 100 puta namjerno ponovo da to baš čuje, jer tako sam ja dobio informaciju. Naravno. I ja sam završio tu, ja ne bih dalje išao, ništa. To, pa nisi niko glu u ovoj kući, to je rečeno pred svima. Da, naravno. Znači, a onda je to... sad je on je to pre toga što on nama prišao. Ja ti poslala matura. Joj, brate. Anđela, si ti za nešto? E, a samo je reci, pošto ne veruje, kako se zove, da je one ploče... Jesam Mik. Nisam probala, rekao mi, nisam htjela da probala. Kad budu štjela to... Donijeću, kasnije ću doći Miki. Kada da dobijemo još. Da, ne mogu njega. On je već, kad smo se mi prvo našali, on je već čuo. I onda je poslije prišao. A onda je on sam odradio to što je... Jer ja to sad ne bi uradio. Sad sam mi rekao, neci, nemoj da ustaješ za to. E... Jel ti ja kažem kad je malo previše šale? Ne, ja sam samo rekao, neci, nemoj sad da ustaneš na to, a on kaže, čuo sam tamo. I neca je sam kaže, čuo sam tamo, jer čuo je da kako se oni radili, da nema veze s tim. Da, da, jel, samo ti kažem jednu stvar. Vidi, ja nemam šta da se nerviram u smislu što se tiče ove teme, samo... Ajde, nema veze, neko me nervira, ovo ću. Aha, nemaš ni ti. Samo ne želim da ljudi iskorištavaju ovu temu dobro. Koju oni stvaraju, dobro. Da bi negdje možda uticali na odnos mene i tebe. A ja jako dobro vidim stvari koje se dešavaju u kući. Ali ti ne može oni da utiču na mene. Može samo jedna osoba i ja i ti kako se jedan prema drugom ponašam. Naravno. Ali ti moraš da shvatiš ali ti kažem... da ja nisam. Da ja stvarno nisam neko dete. I ja sam ma, toliko ozbiljan da ti upravo, ne, možeš si upravo. Ne možeš meni ja sam da ustaješ, ja nikad okrećeš, da upravo si, upravo si, upravo si, evo, upravo si, još 10 puta ću ti reći. Ne, samo to, meni ali, ostalo neće. Ti kažem da ja nisam nikad imala komunikaciju sa nekim poput tebe, ja sam ti to već rekla, evo, juče, kao da sam znala, da. Tako si nekako drugačiji, specifičan, ja ne mogu da saznam preko noći kako je, kako da ti objasnim, dobro, kako tačno da se postim prema tebi. Svjesna sam istog trenutka kad kažem ništa to specijalno, nastavit ćemo kasnije ovo. Ja sam bila svjesna istog tog trenutka da možda nije trebalo tako da odreagujem, ali mi treba vremena. Razumiješ da bih... Razumiješ, dobro, okay, pa ne možeš... Ja čitav život komuniciram sa ljudima koji su moji godina. Kako da ti objasnim? I sad ti si malo stariji, zreliji si. Kako da ti objasnim? I nije mi sad kao... Okej, okay, ma ne. Totalno si generalno i što si stariji i što si zreli, još si specifični. Do, znaš što naravno. Ali i onda ja ne mogu tek tako to da... Ništa, ali moraš sa mnom da onda pričaš normalno. Sam, a naravno. Ne, generalno, kad naravno, tako nešto naravno, onda... Naravno. Ja, hvala Miki. Ja ti samo kažem da nevezano za to. Ti kad ne znaš to, ti pričaj sa mnom. A što se tiče, kako se zove ovoga, kako ćeš ti da reaguješ na nešto, ja to ne mogu da ni tebi kažem dobro je, nije dobro. Mogu ti kažem za neke stvari što
ne trebaš sebe da nerviraš. Da li je ovo ostalo? Okej, to si ti. Ja, naravno, kad se nešto iznervira, bih ti rekao, nemaš potrebe za tim da se nerviraš ovo. Ja sam danas namjerno to rekao, da čuju i ostali koji im vjerovatno pričaju. Meni je to okej. Da, a da li sam prvo jednu stvar? To je ono što sam ti rekla. Oni, pod navodnicima, hoće preko mene. Neće niko tebe da dira. On ih ponovo hoće preko mene. Dobro, ali je pošto... To je to što mene izluđuje, što meni niko neće da dođe da kaže. Onda kao indirektno mi kažu za stolom... Da vide da li ću ja da se upecam na to. Naravno da se ja ne upecam. Ovdje kaže Dalila, ja neko ne zanima me. Kažeš s nekim novinarom i sa još nekim ovo ono. Stalo Lala sjedi tu, rekao super sve te. Šutiš ovo? Vjerojatno je Dejan, nisu svojim nekim poslom.